Zvrš je. Posto, bačer je. A još nije sa 100%, nisam došao sa 100%. Više, ako ga gledam. Ali ono sport, ovo sranje, mud. E, ovo je sport. Je sve kako brzo. Viš kako se nagne, to kad se podiga. A kako sam to štirao s ovim baksom? Leti ili leti, jara? Jara, znaš koliko prolazi, ima po centimetar ovako, znam da će prvo centimetar. Znam da će recimo udariti, ono nije će ništa biti. Ja sam sinova juče imao voze na rasklapanje. Aha.